mi idemo stvarno u korak onome što treba privrednicima. Iduće godine će početi nov pravilnik o evidenciji PDV-a da se primenjuje, koje je dosta različito ono što se do sada dešavalo. U isto vreme i sopstvenska rešenja neke oko toga će biti promenjena i to deluje da neće biti baš tako jednostavno. Mi smo uspeli da obezbedimo načelnica odelenja u Ministarstvu financija, načelnica za indirektne poreze Irina Stevanović, danas privrednicima Pirotskog okruga objasni koje će to izmene biti i kako treba u stvari raditi pravilno da bi se izbegle sve moguće greške, a mi znamo da je to veoma osjetljivo pitanje, pitanje PDV-a i poreza, plaćanje i ostalih stvari. Tako da mislim to je ono što i mislim da treba da radimo kao komora. Pa mi smo videli da se to dešava u Beogradu, da je recimo potrebno da ta preravanja košta tamo 15.000 plus put, mi smo to ovde uradili za naše članice, tako da je mnogo povoljnije.